Dobar dan, ja sam Josip Solin, košarkaš KK Zadar. A to vam reći ne mogu. Dogovor u slačionici je između nas, ali kao i za svaku utakmicu treba odigrati odličnu obranu. Dogovorili smo se koji igrači treba zaustaviti, šta im treba zaustaviti, šta ih treba napadati, kako se treba braniti, tako da smo se dobro pripremili. Pa, moj je poseban zadatak zaustaviti Badara, koji je jako dominantan ispod koša. Treba ga zaustaviti da što manje lopti primi, jer ispod koša visok je, jak i sve rješava, tako da to je jedna od glavnih zadaća. Ići na kavu. Spiza odlična u Mamma Mia. Poruka, dođite u što većem broju svaku utakmicu.